mogu zaista da kažem da smo mi u Domu kulture prezadovoljni ovogodišnjem sajmom. 16. salon knjige i grafike je zaista ispunio sva naša očekivanja. Imali smo 22 izdavača, 30 štandova, 12 promocije tokom samog salona knjige i grafike. Imali smo žiri za kratku priču koji je zaista bio na vrhunskom nivou, u pitanju su Dejan Stipković i Goran Gocić. Imali smo između 7 i 8.000 prodatih karata, nekih 700 propusnica koje su podeljene. Znate i sami da smo imali i trenutke, ono, i dan i dosta puta kad smo pustili naše sugrađane besplatno da ulaze na sajam, tako da sve u svemu zaista možemo biti prezadovoljni ovogodišnjem sajmom i da ćemo naredne godine svakako da se potrudimo da imamo možda i veći broj izlagača i veći broj nekih promocija, ali u svakom slučaju, kažem, 16. salon knjige i grafike je zaista ispunio sva naša očekivanja. I evo na kraju da podelimo i nagrade koje smo obećali našim sugrađanima. U pitanju su knjige u vrednosti od preko 10.000 dinara koje smo podelili i tokom samog salona knjige i grafike i koje ćemo evo podeliti sada vama srećnim dobitnicima, zahvaljujući našim sponzorima. I tako da kažem, naredni salon knjige i grafike će takođe biti također će biti u hali i također će biti dosta toga što smo pripremili za naše posetioce. Ove godine mogu samo još da kažem da smo imali jedno otkazivanje kada je promocija bila u pitanju. Imali smo jednog izdavača koji se nije pojavio, ali dobro, to su neke stvari koje se dešavaju tokom samog salona knjige i grafike, odnosno tokom svih programa koji su uživo. Sve u svemu, čestitam srećnim dobitnicima i evo sada podelimo nagrade koje smo i obećali.